himna će biti na kraju. Jutros smo proučavali o Davidu i Golijatu i govorili smo o tome šta je to David uradio i zašto je to uradio, zašto je taj kamenčić dobio nevjerovatnu snagu i pogodio Golijata direktno u čelo. I onda smo rekli da je bilo nešto više od tog kamenčića i da je to zapravo bio taj duhovni autoritet koji je on imao, koji mu je dao nevjerovatnu silu da bi tako nastupio i doneo pobedu Božjem narodu onog vremena. Ali isto tako smo rekli da taj duhovni autoritet je dat i nama, svima nama koji smo kršteni, koji imamo Svetoga Duha i da ne treba ničega da se bojimo i da je Isus zapravo nas ovlastio da idemo po svetu, da činimo i radimo i da se ne bojimo. Sad, u ovom popodnevnom našem proučavanju ja bih voleo da malo razgovaramo o tome kako funkcioniše taj duhovni autoritet i kako bi mi mogli to da primenimo u našem životu. Tako da ćemo sad ići malo u neke detalje i reći ćemo da duhovni autoritet ima 5 nivoa. Postoje 5 nivoa duhovnog autoriteta i jedan se preliva u drugi i zaista ako to u sebi prepoznajete, onda imate taj duhovni autoritet. Duhovni autoritet proističe od Božjeg poziva za tvoj život. Znači prva stvar koju moraš da imaš ako bi želeo da imaš duhovni autoritet, to je da te je Bog pozvao. To znači da si razumeo da ti je Bog progovorio, da te je pozvao na spasenje, ali da te je pozvao da u svom životu prepoznaš svrhu svog života i da deluješ u skladu sa tim. Možda ćeš biti jedini koji ovo prepoznaje. Možda će ti trebati vremena da prepoznaš taj glas. Proći će vreme, a da ga nećeš prepoznati. Ali ono što je važno je da moraš biti duboko uveren da taj poziv je jedan božanski znak i da je to sudbina Božja nad tvojim životom i nad tvojom službom. I ono što moramo znati da ne postoji apsolutno ništa drugo što bi dalo legitimitetu tebi i tvom duhovnom autoritetu sem Božjeg poziva. I ono što moramo znati je da je Bog uvek kroz istoriju Božjeg naroda, zapisa u Svetom pismu, progovarao pojedincima. Obraćao se Adamu, Avramu, Noju i mnogim drugim sve do današnjeg dana. Bog se obraća pojedincima. Bog će se obratiti i tebi. I naravno, postoje različite načine kako će Bog da ti se obrati. I možda će biti potrebno neko vreme da prepoznaš to. Sveto pismo nam daje jedan primjer. Bio je to mladi Samuilo i svi znamo taj primjer koji je zapisan u 1. Samuilovoj i u 3. poglavlju. Bio je sluga kod Ilije i jedne noći čuo je glas i nije bio siguran kakav je to glas. I onda je odlazio kod Ilije i pitao je: Ilije, jesi ti mene zvao? A Ilija mu kaže: ne, nisam te zvao. I onda tako koliko puta? 3 puta je dolazio. I 3. put Ilija mu kaže: kada budeš još jednom čuo taj glas, onda odgovori: Gospode, govori, tvoj sluga sluša. Iz ovoga primjera vidimo da je Samuilo bilo potrebno 3 puta da bi razumeo taj Božji poziv. Nekada će u tvom životu biti potrebno možda više puta. Možda Bog neće progovoriti isto onako kao što je progovorio Samuilu. Možda će to biti neki tihi, tanak glas. Možda će ti Bog progovoriti preko nekih drugih ljudi. Možda će ti progovoriti preko vizije. Možda će to uraditi preko sna. U svakom slučaju, kad god te Bog pozove, tvoj odgovor bi trebalo da bude isti kao što je bio odgovor i Samuilov. Govori, Gospode, spreman sam i voljan za sve što imaš da mi kažeš. I hoću da vas pitam, da li ste do sada imali Božji poziv? Je li vas Bog pozvao? Jeste. Jeste li odgovorili? Tu smo. Ono što shvatam kada držim nastavu na Teološkom fakultetu i kada često posetim njihovu instituciju tamo na bogosluženju i tako dalje, onda studenti se uvek vraćaju na to pitanje.
I to obeležava njihovu službu. 4 godine dok su tamo, oni se uvek vraćaju i postavljaju isto pitanje ili sećaju se tog iskustva. Kada me je Bog pozvao, da li sam odgovorio, da li je to put kojim Bog želi da idem. I uvek se vraćaju i to nekako se vrti. Čitava njihova služba i školovanje se vrti oko toga da li me je Bog pozvao. To je jako važna stvar, jer ako te je Bog pozvao u službu, onda je Bog za tebe odredio svrhu tvog života. I ti moraš da shvatiš da tvoja svrha života je rezultat Božjeg poziva koji ti je Bog uputio, a ne nešto što ćeš ti odabrati sam za sebe. Kada Bog pozove nekoga, uvek njemu ili njoj da službu, da nešto uradi. Bog te ne poziva tek tako da bi te pozvao. Ako te je pozvao, on ima nameru sa tobom. Ako ima nameru, on ti je namenio jednu službu i tvoja svrha nije ukorenjena u tvojoj ličnoj volji ili ambiciji, već u Božjoj volji. I zato se studenti 1000 puta pitaju, da li je mene Bog pozvao? Ili sam ja došao sam da završim fakultet, imaću siguran posao. Imaću platu neku. I ako te je Bog pozvao, ako je to Božja volja za tebe, to ti onda daje duhovni autoritet za posao koji ćeš jednoga dana da radiš. I znate kada vas Bog pozove, kada se odazovete na taj poziv, znate vi kakva služba vaša treba da bude? Vaša služba treba da bude 1000 puta bolja od službe Davida koji je ubio Golijata. I ništa vas ne sme zaustaviti na tom putu, jer imate duhovni autoritet. Ako vas je Bog pozvao, onda je odredio i svrhu, odredio vam je službu. Ako vam je odredio službu, onda vam je dao i nadarenost. Bog želi da uspeš u toj službi, jer je on namenio tu službu za tebe. Želi da budeš dobar u onome na šta te je pozvao da radiš. Tako da imaš talenat za to za šta te je Bog pozvao. Naravno, bit će tu ograničenja, ali Bog će te osnažiti da ostvariš ono na šta te je pozvao. I nema poziva bez nadarenosti. Bog te poziva, namenio je službu za tebe, a ne samo da je namenio službu za tebe, dao ti je kvalitet da možeš da rasteš u toj službi i da cvetaš, da se razvijaš. I ovako Pavle to objašnjava u Efesima u 4. poglavlju od 7. stiha 11. do 15. kaže: a svakome od nas dade onoliko blagodati koliko mu je Hristus darovao. I on je dao jedne za apostole, a druge za proroke, jedne za evanđeliste, a druge za pastirje, učitelje, da pripremi svete za službu, za izgradnju Hristovog tela, da svi dođemo do jedinstva u veri i u spoznaju Sina Božijeg, do savršenog čoveka, do pune mere Hristovog rasta, da ne budemo više mala deca koju ljulja i zanosi svaki vetar nauke, u laži čovečjoj, putem prevare, nego držeći se istine u ljubavi, da u svemu uzrastemo i onome koji je glava u Hristu. Ja se bavim zdravstvenom službom. Znači, moja služba koju radim već unazad 10 godina je da se bavim zdravstvenim evangelizmom. Da dopirem do ljudskog srca preko potreba da budu ljudi zdraviji. I ta služba je počela sasvim slučajno. Na nekom predavanju u Slovačkoj gde nas je bilo 4 i onda je neko od nas 4 rekao ko bi to trebao da radi, rekli su to bi Vlada trebao da radi jer je Vlada najmlađi. Oni su svi bili stariji. I onda sam se ja vratio u Srbiju i počeo sam to da radim. Ali kada sam počeo to da radim, nimalo nije bilo lako. Bilo je takvih problema da sam ja poželeo da nikada više ovo ne radim. Ja sam odlučio da zaustavim tu službu, da se povučem i da kažem hvala vam lepo kolege, ali ja ovo ne mogu. Ali onda sam klekao na kolena i onda sam se molio. I onda sam hteo da znam šta Bog misli o tome. Da li je to predlog moje braće koji nisu hteli to da rade ili je to božanski nalog koji ja treba da radim. I molio sam se, i molio sam se, i molio sam se. Strahoviti problemi. Jedan dan je bila agonija u mom životu. Sve do jednog trenutka kada Bog nije odgovorio na moju molitvu i rekao,
ja ću biti sa tobom kada treba da uđeš i ja ću ti reći kada treba sa ovom službom da zaustaviš se. Znate kako sam se ja ohrabrio? Ja sam ustao sa te molitve, ja sam rekao, Gospode, hvala ti, jer sada znam da ti stojiš iza svega ovoga. Ako ti stojiš iza svega ovoga, ti onda imaš jednu službu za mene. Ako imaš službu, ti si mi dao i određenu nadarenost. Je li tako? I ja sam krenuo to da radim. I otišao sam na jedan sastanak koji je bio presudan za moju službu nadalje. I ja sam se tako postavio sa autoritetom koji je dolazio od Boga. I stvari su se desile. Ja sam prosto nastavio svojim putem, zajedno sa Bogom. Ljudi koji su tada osnovali novo udruženje, koji su hteli da pariraju celoj priči, su se odvojili, kasnije su se ugasili, pa su se priključili meni i mi dalje radimo. I onda sam došao u jednu krizu, pre par godina, gde sam mislio da je ovo kraj. Ja više ovo ne treba da radim. Ali uvek me je progađalo jedno pitanje. Znate koje je pitanje? Da li je ovo odgovor onaj gde je Bog rekao, ja ću ti reći kada je kraj? I moja dilema je bila, Gospode, da li je ovo kraj? Nekako sam i čeznao da mi kaže Gospod, ne, Vlado, ovo je kraj. Odustani od svega ovoga, ostavi to i idi. Imam za tebe druge poslove. I borba je bila strahovita. I na neki čudan način ja sam ostao u celoj priči. I prošlo je neko vreme, ja sam se mučio. I ovo što sad vama pričam, i svima koji me gledaju i koji će me gledati, pošto kod Tometa sve se snima, ne možeš tu da, ovo je online prenos. Nema popravke. Ja sam razumeo da Bog nije odustao od mene. I shvatio sam da ja treba to da radim. I da treba da radim još bolje nego što sam radio. Sa još većim božanskim autoritetom. Zato što znam da me Bog pozvao na tu službu. Ja sam ubeđen, ako me je pozvao, da mi je dao tu službu i dao mi je kvalitete da bi to mogao da odradim onako kako treba da se odradi. Dokle god on ne kaže, Vlado, sada je dosta. Bog želi da svako dostigne svoj puni potencijal. I svakome od nas je dao ulogu koju ćemo imati u tom procesu, a to je ta svrha. Svakoga od nas je nadario za tu ulogu da je odigramo savršeno i najbolje što možemo. Jer niko drugi ne bi bio toliko dobar kao što si ti, jer ti si jedinstvena ličnost, drugačija od svih drugih. Možda je neko od te Davidove braće mogao da izađe na Megdan Golijatu. Bilo ih je 3 tamo. Jer znate njihova imena usput. Svi pričamo o Davidu, a oni su nekako tamo negde u zapećku, nisu tako važni. A oni su ga sprečavali, kaže, ćuti, znamo mi ko si, došao si tu da se nagledaš boja, pusti, nisi ti za ovo. Ali David je nekako iskočio. I znate šta je bilo na kraju, to vam nisam rekao prepodne. Kada je izašao David i kada je odradio veliku stvar za Božji narod, a Saul gleda sa brda i pita jednog od svojih vojskovođa, kaže, koji je ovo momak? A ovaj kaže, pojma nemam čiji je. Idi saznaj čiji je to sin, pa mi javi. Vidite kako je odmah bio zapažen. Ko je ovaj? Zašto ovaj može tako da istupi? Zato što je Bog namenio da odigramo savršenu ulogu. Kada imaš dar, ovo je sad jako važna rečenica, kada imaš taj dar, kada odgovaraš na taj Božji poziv, jer imaš dar, to onda i drugi prepoznaju da imaš dar. I oni ti govore da si dobar u tome. Jer će i oni imati koristi od tog dara koji je tebi Bog dao. Jer kako taj dar bude rastao u tebi, svi će dobijati. I ti i oni. I to je jedan uzajamni proces. I tako ti oni kažu, ti si dobar u tome i ti ulažeš u sebe i rasteš, jer i oni onda dobijaju od tebe, jer si dobar u tome. Jer te Bog vodi u toj službi. Svi smo pozvani u različitim područjima, koja rade zajedno na izgradnju tela. I ne bi trebalo da se osjećamo da moramo da radimo više od naše mere vere. Možemo da prihvatimo naša ograničenja i da naučimo da budemo najbolji u onome za šta nas je Bog pozvao. Da li te je Bog pozvao? Jesi rešio tu dilemu u svom životu? Ili se još uvek pitaš? Da li te je Bog pozvao? Seti se, vodi dnevnik. Ako se moliš i vapiš, traži od Gospoda da ti otkrije čitavu priču.
Nekada će to biti dugačak proces. Nekada će biti kraći. Biće različite načine, ali Bog te poziva. Bog je namenio za tebe svrhu. Bog ima nadarenost za tebe. I Bog kaže, u ovom delu tvog života, na slavu meni, ti ćeš raditi savršeno ovaj posao. Sad, drugi korak, kada govorimo o tom duhovnom autoritetu, je karakter. Duhovni autoritet se osnažuje kroz dobar karakter. Prva stvar smo rekli, duhovni autoritet proizilazi iz Božjeg poziva, a osnažuje se kroz dobar karakter. Pošto se ja bavim zdravljem, a kad sam došao u Makedoniju, svi su mi brojali da li jedem tortu. I kad su vidjeli da Vlado Havran jede tortu, a propoveda o zdravlju, wow, sad možemo i mi. Ja tako? Ako Vlada može da jede tortu, možemo i mi. Ako Vlado može da jede sok koji je gaziran, možemo i mi. Šta to znači? Da ja nemam dobar karakter? Nisam dobar vođa zdravstvenog odeljenja jer nisam primjer. Jednom sam otišao da govorim u jednom mestu i sad, s čime da me počaste? I zapeli ljudi da me počaste i sad levo i desno i tako dalje. I sad kažu oni meni, jer bi mogao ribu, da te častimo ribom. A ja kažem, pa znate šta, ako ne bi morao ribu, ne bi, ali ako već. I oni sad, a jer stvarno nikada nisi jeo ribu? Pa jeo sam ja ribu. A zar ne možeš sada, bar malo, niko neće znati da ti jedeš ribu. Evo malo sad, učini nama za ljubav. A ja njima kažem, jako dobro ste to rekli. Ali zamislite sada, ja govorim svima da treba da budemo zdravi i zagovaram neki zdrav način života, a kad se povučemo, mi ćemo se sad najesti ribe. Ja ih pitam, jer bi to bilo u redu? Oni gledaju, pa ne bi bilo u redu. Zašto? Zato što taj poziv mora da prati karakter. To je nivo, znači karakter je nivo na kome tvoj život počinje da se usaglašava sa tvojim pozivom. Da bi imao duhovni autoritet, tvoj unutrašnji život, ali i spoljašnji, moraju da budu u saglasnosti. Ono što je spolja mora biti i duboko unutra. Ono što je duboko unutra treba da bude i spolja. Tvoje reči i dela moraju da se slažu sa autoritetom koji imaš u Hristu. To je razlog zašto Pavle ovo naglašava. Znate šta naglašava? Efesčima 4.1. Preklinjem vas, dakle ja, sužanju Gospodu, da živite dostojno poziva na koji ste pozvani. Je dobro rečenicu rekao. Preklinjem vas. Ako nešto radite i osjetili ste da vas Bog vodi, budite dostojni tog poziva na koji ste pozvani. Odete kod doktora, a doktor vam kaže ne pušite, a on izađe na pauzu i puši. Jer ima to vrednost nikakvu? Nema. Jer ga diskreditujemo odmah. Kažemo, ba daj, mi ne treba da budemo takvi. Kada tvoj karakter izraste do visine tvog poziva, tvoj duhovni autoritet raste. Kada se tvoj karakter ne usaglasi sa tvojim pozivom, tvoj duhovni autoritet je ugrožen. Isus je jako osuđivao ljude koji nisu bili na nivou poziva koji su imali. Oni su se zvali fariseji. Jer znate šta Isus sve rekao farisejima? Šta je rekao onima koji su bili učitelji drugih ljudi? Oni su tvrdili da imaju duhovni autoritet da poučavaju, ali im je nedostajao karakter u tome. Isus je rekao, učitelji zakona i fariseji, zaseli ste na Mojsijevu stolicu, zato činite sve što vam kažu, ali držite se toga, ali nemojte da činite ono što oni čine. Oni dobro pričaju, ali ne žive ono što pričaju. Jer oni govore, kaže Hristos, ali ne čine. Oni vezuju teška bremena i stavljaju ih ljudima na pleća, a ni sami prstom nisu pomakli da bi se neke stvari promenile. Teško vama učitelji zakona i fariseji i onda ih nasiva licemeri. Znači ljudi koji imaju poziv, nadarenost, a ne žive u skladu sa svime time, Isus kaže to su licemeri. To su ljudi koji čiste čini uz polja, a iznutra je puna otimačine i neumerenosti. Slepi fariseju, prvo očisti unutrašnjost čase, pa će iz polja onda biti čista. Sad, da bi taj karakter osnažio, taj naš duhovni autoritet, mi moramo biti posvećeni pozivu. Posvećeni pozivu.
Moramo to raditi čitavim srcem. Šta je to posvećenost? To je da se potpuno predaš svrsi koju Hristos ima za tvoj život. Moraš da prepoznaš prepreke na tvom putu, ali i da zadržiš potrebnu istrajnost da nastaviš da se krećeš dalje. I sada mnogi tu posvećenost brkaju sa vizijom. I to postoji strašna razlika. Hajde da razumemo tu posvećenost. Ako je pobrkaš sa vizijom, nećeš ostvariti svoj puni potencijal. Šta je vizija? Vizija je slika tvoje željene budućnosti. To je odredište ili cilj ka kojem si krenuo i vizija te uvek inspiriše. Ona te natera ujutru da ustaneš iz kreveta. Ali to je sve. Šta je posvećenost? Posvećenost je tvoja odlučnost i namera da istraješ na putu da bi dostigao tu viziju. Bez obzira koliko će te to koštati. Imaš viziju, a nemaš posvećenost, nikad vizija neće biti ostvarena. Imaš viziju, ali imaš posvećenost, bez obzira koliko to traje, i rešio si da ćeš dostići tu viziju. To je posvećenost. To je tvoja spremnost da platiš cenu koja je potrebna da bi došao do toga. Vizija kaže, verujem da je ovo to za šta me je Bog pozvao da radim. A posvećenost kaže, nastavit ću da guram dok ne stignem tamo, čak i kada više neće biti zabavno i kada će biti teško. Ne odustajem do kraja. Motivacija te pokreće, a posvećenost te održava na tom putu. Održava tvoj rast da ne posustaneš. I tako gradiš svoj karakter. Nije lako imati duhovni autoritet. Jel da? Ovo su velike stvari. Ali mi smo svedoci u Bibliji takvih ljudi koji su uspeli ovo. Bez obzira na sve, nastavljaš dalje. A ono što moraš da znaš, tvoja posvećenost će biti testirana. Bićeš testiran. I bit će teško, postaće vruće. Ako ti nedostaje potpuna posvećenost, drugim rečima, ako si jednom nogom u svetu, a drugom nogom sa Bogom i slediš Božji poziv, ali ne potpunosti, u istovremeno kada slediš Boga, slediš i svoj plan, to će postati očigledno. Ne možeš dva gospodara služiti. I zato Jakov kaže u prvom poglavlju 8. stihu, čovek podeljene duše je nepostojan u svemu što čini. Moraš biti posvećen tome. Nekada me pitaju za neke moje kolege, za pastire. I onda mi kažu tako neke stvari, ja se šokiram. I onda ja njima kažem, oni mi pitaju, kako je to moguće, kako je to moguće? A ja njim kažem, moguće je. Zato što Isus raspoznaje najamnike i poznaje pastire. Ako imate najamnika, onda je moguće. Ako imate pastira koji je posvećen svom stadu, onda je to nemoguće. Razumete o čemu pričam? Ako ste pastir, ako ste pozvani na tu službu, ako ste se potpuno predali, vi ćete onda voliti čoveka isto onako kao što je voleo Hristos. I naša misija treba da bude, ono što treba da nosi našu misiju je ljubav prema čoveku. Bez obzira kakav je, bez obzira ko je, bez obzira gde je. Ja volim čoveka i spreman sam da mu pomognem. Da ga iščupam iz blata gde se nalazi i da mu dam ono što ja imam, što mi je Hristos dao, a to su reči večnog života. I kada govorimo o tom potpunom posvećenju, imamo savršeni primer tog posvećenja u Isusu Navinu, koji je stao pred Izrael i proglasio javno. Isus Navin 24. poglavlje 15. stih. Kaže, danas odaberite kome ćete služiti. Bogovima koji su služili vaši praoci sa one strane reke Eufrata ili bogovima Amorejaca u čijoj zemlji živite. I onda kaže, a što se mene tiče i svih mojih u mojoj kući, mi ćemo služiti Gospodu do kraja. Mi smo doneli odluku i od ove odluke nema dalje. I zbog toga što je bio spreman da sa obe noge stoji na strani Božjoj, on je imao duhovni autoritet da vodi narod i da ih uvede u obećanu zemlju. Kada je tvoj poziv poduprt sa posvećenošću, on će prebroditi sve prepreke koji se nalaze
u tvom životu. Duhovni autoritet zavisi od doslednosti i on raste uz dosledne akcije u tvom životu. Hajde da ponovimo. Prva stvar, duhovni autoritet proizilazi iz Božjeg poziva. Pod 2, duhovni autoritet se osnažuje kroz dobar karakter. Pod 3, duhovni autoritet zavisi od potpune posvećenosti. Pod 4, duhovni autoritet raste kada imaš dosledne akcije. Šta to znači? Kada si konstantan na putu, ne dozvoljavaš da te emocije savladaju. To smo pričali kada je bilo o Davidu, zapravo o Danilu, Sedrahu, Misahu i Abdenagu. Oni su imali saznanje i nisu se pokolebali. Stajali su čvrsto, iako su bili mladi u Vavilonu, a ne samo u Vavilonu, u Medo-Persiji, gde god su bili. Carstva su padala i smenjivala su, a oni su stajali čvrsto. I kaže izveštaj, bili su srećni za vreme carovanja Navuhodonosora, Darija i Kira Persijanca. 3 njih su prošli, oni su ostali da stoje. Da li je bilo teških trenutaka u njihovom životu? Apsolutno. Da li je im srce steglo? Apsolutno. Ali ostali su dosledni Božjem pozivu. Ko nije ostao dosledan Božjem pozivu? Saul, primer Saula. Saul je bio izabran od strane naroda i Bog mu je podario duhovni autoritet. Ali on je bio jedan od najslabijih vođa u Bibliji. Zato što nije mogao da savlada svoje emocije. Iako je bio pomazan za kralja i opremljen duhovnim autoritetom, nije uspeo da dostigne nivo doslednosti. Bio je promenljivo, smeo i plašljiv, okrutan i nežan, poslušan i neposlušan, posvećen i neveran. U jednom trenutku Biblija kaže, 1. Samuilova 16:14, duh Gospodnji je ostavio Saula. Zamislite izveštaj. I duh Gospodnji ostavi Saula. I onda je počeo da ga muči zauduh kojeg je Gospod poslao. Zašto? Jer je talasao. Jer nije bio dosledan. Opet, sa druge strane, rekli smo Danilo je bio čovek velike vere. Kao što je njegova dosledna navika svakodnevne molitve ukazivala na to. Za vreme Darija, novi zakon, oni njega obaveštavaju, slušaj, sad je izašao novi zakon, ti više ne smeš da se moliš svome Bogu, jer ako se budeš molio svome Bogu, neće biti dobro sa tobom. I onda znate šta sam rekao? On nije sastavio malu grupu od Sedraha, Misaha i Abdenaga da im kaže, sad moramo da se molimo jer je kriza. Ne, on to nije uradio, nego je rekao svojim prijateljima koji su ga napadali, koji su mu postavili zamku. Rekao je, hvala vam što ste mi rekli, drugari, ja idem kući da se pomolim, a vi stojite ispred prozora, pa ako me vidite, javite caru šta će biti. I on je došao, nije prozor zatvorio, nije navukao zavese, nije zaključao 3 puta bravu na svojim vratima ili ne znam ni ja štavio neku, šta je bilo ono vreme, nisam proučavao to, kako su se vrata zatvarali. Ne, on je klekao po običaju svome, 3 puta na dan i moljaše se Danilo. Doslednost. Preuzeo je kontrolu. To je zasigurno bilo teško. To je bilo teško, jer je trebao da se suoči sa lavovima. A zamislite tek kako ti lavovi, lepe mačke, ali ponekad ne kupaju se baš tako često. A još kad su zatvorene u nekim kavezima. I zamislite kako je sad Danilu bilo u tom kavezu. Nije mu baš bilo prijatno. Ali on ipak odručio da se taj dan malo druži sa mačkama bez obzira na sve. I ta doslednost koju je Danilo imao ga je izbavila, jer lavovima nije mirisao na dobro meso. Oni su rekli, ovo je veran svom pozivu, ovoga nećemo danas. Dajte mi nekog drugog. Da, to izgleda smešno, ali to može biti i velika istina i za nas. Doslednost nije ponašati se kao da nemaš emocije. Umjesto toga, to je izbor da budeš zreo i da dosledno se ponašaš, bez obzira na to kako se osjećaš u datom trenutku. Ljudi koji nisu dosledni ne mogu da funkcionišu, sve dok se njihova osjećanja savršeno ne poklapaju sa njihovim delima. I to je onda problem. Neki ljudi svaki put kada dođu u crkvu drugačije se ponašaju.
I onda su besni, pa to obeleži njihov život ili službu. Pa onda su ljuti, pa onda su nezadovoljni, pa onda su histerični i tako dalje. Ne možeš tako. Emocije su samo isečak iz jedne realnosti. Znanje o Bogu je čitava realnost. Mi nekada gledamo jedan film, hollywoodski, i onda mislimo da u životu je sve kao na tom filmu, a taj film je isečak jedne realnosti. On nije potpuno realan. U filmu se svašta izdešava za sad i po vremena. U našem životu to tako ne ide. U našem životu je papir beskonačan, što je Popović rekao u petak. Duže malo to traje, od sad i po vremena. I ne idu stvari baš tako brzo. I kada nas zadesi nešto i udari, kada naša posvećenost bude na testu, onda se molimo, onda vapimo, a Bog ne odgovara. I onda mi šta? Kriza vere nastaje. I onda se pitamo da li treba da idemo, da li treba da odustanemo, da li da nastavimo. Doslednost je jako važna. Budi veran svemu tome. Možda te Bog testira. Možda je đavo tamo negde na nebu predložio tvoje ime da se istestira da li ćeš ostati na kraju kao što je bilo sa Jobom. Job je opstao, jer mu bilo lako, nije mu bilo lako. I žena je došla kod njega i kaže, ma dosta više batali taj posao, prokuni Bog, opsuj ga i umri. Šta joj je rekao? Ženo, kad smo dobro primali, bio nam je dobar, a sada kada je došlo zlo, hoćemo li pohuliti na njega? Peta stvar. Duhovni autoritet odjekuje iz ubeđenog srca. On odjekuje iz ubeđenog srca. Ako čvrsto veruješ da je ono što radiš Božja namera za tvoj život, ti ćeš biti uspešan. Ako podležeš sumnji ili imaš nedostatak strasti u veri, imat ćeš također nedostatak duhovnog autoriteta. Velika vera donosi veliki duhovni autoritet. Danas su se krstili dvoje mladih ljudi, je li tako? I takva je bila emocija danas u ovoj crkvi da malo ko nije pustio suzu. I svi smo se radovali. Verujem mi, čitavo nebo je onako malo zatreptalo. Pitao sam Bojana, da li je to zaista tako? Jer ti zaista veruješ da je to istina ili se dvoumiš? Šta si odgovorila? 1.000.000%, ja sam ubeđena da je to to. I zamislite sad, Bog te poziva, Bog ima namenjenu službu za tebe, Bog te je nadario, imaš dobar karakter, hoćeš da radiš to, bićeš dosledan u svom poslu, bićeš posvećen svemu tome. I onda još kad dodaš ubeđenje za to, šta će te zaustaviti? Mi imamo ljude danas koji se dvoume. Ne uspevaju da izrastu do tog najvišeg nivoa duhovnog autoriteta, jer je njihova potraga Božjeg poziva samo predstava, a ne rezultat ubeđenosti. Šta je predstava? U čemu je razlika između ubeđenosti i predstave? Predstava je zasnovana na scenariju. To znači da radiš tačno ono što treba da radiš, ni manje ni više, zato što ti je to rekao majka ili tata, ili ti je to rekla crkva. I ti ćeš sad sve to odraditi samo da bi zadovoljio formu. Ništa više i ništa manje. Ubeđenost vodi do spontanih dela, koja mogu ići iznad ili ispod onoga što je od tebe zatraženo, zasnovano na nekoj unutrašnjoj radosti ili tom svetom nagonu koji postoji u tebi. Ko je mogao Davida da zaustavi? Ko je mogao Davida zaustaviti? I da mu Saul nije dao dozvolu, on bi otišao. Razumete? Nije mogao niko da ga zaustavi. To je prosto bilo u njemu i to je izašlo onog dana tamo. I bilo je fantastično. On je bio ubeđen da je Bog na njegovoj strani. I taj govor koji je održao, to je... Ne mogu to da nam prenesem, tu emociju, znate? Znate kako je to izgledalo? To je bio urlik koji je ledio kosti od onog dečaka. Taj govor koji je on održao. To je bilo takav govor da ja ne znam, ja mislim da je Golijat tada klecnuo malo. Kada je čuo jednog takvog ubeđenog dečaka da izađe
i da će mu sad pomrsiti planove. Prvo ga je izrugivao, a onda kad je video da se ovaj ne šali i onda se još zatrčao. I zamislite sad Davida kako se zatrčao s onom pastirskom torbom. Onako šprint jedan na ono bojno polje. I ovaj gleda šta se ovaj sad zatrčao. I dok se okrenuo levo desno bio je na zemlji. Stvar se desila. Ubeđenost. Dragi moji, da adventisti nisu bili ubeđeni da imaju istinu za vreme da treba da odnesu svetu, nikad adventizam u Kavadarcima ne bi bio. Nikad taj misionar ne bi došao peške, vozom ili ne znam ni ja biciklom. Ja se pitam kako su mogli iz Amerike njih nekolicina da dođu u Evropu. Prvi misionar je bio John Andrews, zvaničan misionar, ali pre njega je bilo drugih. Belina Čehovski je radio i obilazio je sve to. Zvaničan, ne znam kakav god, nosio istinu i slao izveštaje. I onda od Andrewsa kada je došao u Švedsku, Švajcarsku, ne znam nija gde, ćerka mu se razbolela, tuberkuloza, pa je vraćao, pa se vraćala, pa je vraćao i na kraju podlegla bolesti. Ali on je i dalje ostao na putu. I onda su adventisti pomislili da će ih te bolesti koje su harale onog vremena zbog iscrpljenosti da odnesu vest, zaustaviti. Međutim, što je bilo više smrti, adventisti su jače nosili vest u svet. Ubeđenost. Mi imamo sveti poziv, mi imamo duhovni autoritet, da napravimo posao. Bog je na našoj strani, ništa nas neće zaustaviti. Naš nekolicina ćemo napraviti posao. I mi dok smo išli na ručak, razgovaram ja sa mojim prijateljem i kaže on, znaš ti, mi znamo samo za nekih 6-7 apostola koji su bili onako o njima se piše. A kaže, šta je sa ostalom šestoricom? Šta je sa Tadejom? Šta je sa ovim? Ništa o njima ne piše. Ali oni su bili deo priče. Oni su isto imali poziv. Imali su nalog da idu i da govore. I nosili su. Njih 12 je zapalilo svet. I znate šta je Rim rekao? Ne možemo ih zaustaviti. Ne možemo. Oni ljubavlju menjaju svet. Mi smo probali čizmom i ljubav je bila drugorazredna, ali ne možemo se suprotstaviti ljubavlju. Oni su ih ubijali, a ovi su sejali. I sejali, i sejali. I onda nije bilo ništa drugo nego da prihvate hrišćanstvo kao zvaničnu religiju. Ako ne možeš da ih pobediš, onda im se pridruži. Znate šta ja mislim, dragi moji? Ali sad sam stvarno iskren prema vama. Ja mislim da adventizam ovakav kakav jeste, ako nastavimo s ovim žarom da radimo u svetu, mi ćemo napraviti posao ako se ne umorimo. Ja ne znam koliko će biti još vremena da Hristos ne dođe. Ali ako nastavimo da radimo podaj raka u svakom selu i svakom gradu gde postoji adventistička crkva, mi ćemo napraviti posao. Znate, mi ćemo napraviti nešto. Kada pogledam šta radimo, mi radimo i mnoge druge projekte. Široko smo bacili mrežu. Toliko široko da se bojimo da nećemo uspeti da izvučemo sve ribe koje se ovde upecaju. I kažem, kad vidim onog mog kolegu Mitrovića koji radi u Adriji, pa onda ASD, imamo tu predstavnika. Znači, to je toliko široko. Mi toliko ljudi dopiremo i na toliko ljudi utičemo, pa onda preko klubova zdravlja. I onda 1000 različitih stvari. To je tako široka mreža. I onda ja slušao sam te izveštaje, pratim sve to i bavim se integrativnim tim pristupom evangelizmu, da svi putevi vode do Hrista. Bez obzira šta radimo, sve će se na kraju završiti u Hristu. I onda kažem kolegama, bio sam oduševljen na jednom izveštaju i kažem, kolege, ako se ne umorimo, ako nastavimo da budemo ubeđeni da dobru stvar radimo i da nas je Bog pozvao na taj posao, mi ćemo posao završiti. Mihajlo, uspećemo. Koliko god da je teško, ali nama trebaju više ljudi koji su osetili poziv da ih Bog poziva. Da daju svoje talente i darove, ne za sebe da proslave, jer to je sve ništa, nego da se daju u službu Bogu. Da ta vest odjekuje iz ubeđenog srca. Ne da to bude samo predstava, nego da to bude jedna strast. Ta živa vera što smo pevali juče. Vera iz vatre, ili kako ste to preveli, vatrena vera, to nama treba. Ta vatrena vera koja će ići i raditi. A ne samo da to bude jedan nastup, jedna predstava. Da se nešto dešava, a bez ikakve strasti.
Fariseji su bili odlični izvođači. Oni su radili tačno ono što je traženo od njih da se radi. Ali njihova srca nisu bila potpuno u skladu sa Božjom svrhom. A onda je došao Hristos. Kada je došao Hristos, Hristos je imao strast. Gdje god je išao, on je privlačio ljude. Šta god da je radio, da je samo nahranio, da je samo pomilovao, da je samo zagrlio, da je pogledao, to je bila strast. Mislim, kad govorimo o strasti, govorimo o ubeđenosti. Govorim o onoj pravoj veri. Ponekad je čak i kršio pravila, jel tako? Trgove klasi u subotu, jesu ga osuđivali? Pa kako smeš? Kako smeš ovo, kako smeš ono? Ali sve je to radio u želji da ugodi svom ocu. Možda se i ti nalaziš na pravom mjestu čineći pravu stvar u pravo vreme, ali ako ti nedostaje žive vere, onda samo prolaziš kroz sve te promjene i nemaš duhovni autoritet. Autoritet raste iz ubeđenosti da radiš upravo ono što je Bog nameravao da radiš i to radiš svim svojim srcem, potpuno si predan tom poslu. Sad, da bi bio ubeđen i da bi podigao svoj nivo autoriteta na veći nivo, da bi mogao da pokreneš nebo, zemlju i sebe da uzdigneš na mesto gdje ćeš raditi Božju svrhu koja je određena za tebe, moraš imati veru. I pisac Jevrejima poslanici u 10. poglavlju 6. stihu kaže ovako: bez vere nije moguće ugoditi Bogu. Tačka. Bez vere ti ne možeš ugoditi Bogu, jer komu pristupa mora da veruje da Bog postoji. Ako se još uvijek dvoumiš, ne znaš da li Bog postoji, ti onda imaš samo nastup, imaš jednu predstavu. Ti si glumac u ovoj vojsci i ništa više. Moraš da veruješ da Bog postoji, jer Bog nagrađuje one koji traže i koji veruju da Bog postoji. Jer veruješ da Bog postoji. Jer verujete da Bog ima poziv za vas, da ima darove, da ima službu, da ima svrhu za vas. Vi mladi, Bog vas čeka, Bog vam je namenio, ima na tim darovima ime Jovan, Jasmina, makar i u Austriji, Mihajlo, Ivana, Slavica. Bog ima i tvoje ime. Znam da te to muči. Sve nas to muči. Svi smo mi u jednoj tenziji, jer želimo. I onda smo rastrzani, da li smo ili nismo, da li smo ili nismo. Znak što smo ovdje je znak da jesmo. Spremni smo da prihvatimo i da odgovorimo na njegov poziv. Ali znate šta je naš najveći problem? Mi se bojimo da kada prihvatimo njegov poziv, da to nije to. Da će možda Bog od nas tražiti nešto na što mi nismo spremni. Ali ako odgovoriš na njegov poziv, budi siguran da ćeš raditi ono za šta si nadaren. Zašto ja radim zdravlje? Ne znam ni ja sam. Zato što me je Bog pozvao da to radim. Da li imam darove? Valjda imam. Da li treba da se razvijam? Treba da se razvijam. Kada sam otišao da studiram teologiju, jedna stvar je bila problematična. Nisam znao da govorim. U suštini ja sam znao da govorim, ali kad sam govorio onda nisam disao. Tako da sam moj govor se završavao posle 4 minuta. Jer 4 minuta sam uspio da govorim, a onda više nisam imao vazduha i onda sam samo tonuo. I čak postoji zapis, tako video zapis kao što i danas postoji. Oni su me snimali. I ja pričam kao riba na suvom. I ne mogu, trema me, gotov sam. I onda ja upisujem teologiju. I dolazim na teološki fakultet. Završavam 1. godinu, kako sam je završio, sam Bog zna. Bilo je tu nekih problema. I onda odlazim sa nekim timom da radimo neku evangelizaciju, a pošto ja govorim slovački jezik, ja sam trebao da budem onaj koji će pozdraviti ljude. I 10 dana je trajala evangelizacija. I ja svaki dan ustanem ujutru i pišem
Dobro večer, dragi prisutni. Radujem se što ste i večeras sa nama. Večerašnja tema će biti drugi Hristov dolazak i govorit će nam teolog taj i taj. Uživajmo u predavanju, neka Duh Božji deluje na naše srce. Ja to sve napišem. I ceo dan idem sa papirom ovako i učim to. Dobro večer, dragi prisutni. I naučim sve na pamet i uzmem papir sa sobom i izađem uveče. Pogledam ljude. I pogrešim. 5 rečenica nisam mogao da izgubim. I onda dolaze tako divni vernici kao i vi i kažu, ne brini se, brate, mi se molimo za tebe. Da će Bog da bude dobro. I 10 dana oni meni hrabre, ali ja svaki dan sve gore i gore i ne ide. Ne ide. I onda ja, šta ću? Teolog. I sećam se da sam klekao na kolena i onda sam rekao, Gospode, ovo je kraj. Ovo je sad ili. Ili ćeš me menjati, ili ja idem kući. Šta ću raditi kući? Ne znam. Kopat ću njive, radit ću na građevini, šišat ću, bio sam frizer. Živeću u tom selu i nikada neću doći u Kavadarce. Na podaje raka. I onda ga pitam, Gospode, jesi ti mene ovdje doveo ili sam se ja sam prijavio za ovo? Ako si ti mene ovdje doveo, pa valjda postoji nešto što si ti video u meni, što niko nije video, samo ti. Čak ni ja. Molim te, uradi nešto sa mnom. I to je bila takva molitva da sam se ja u potpunosti njemu predao, otvorio i dozvolio da me menja. I onda sam mu rekao, evo ja sad idem na ispit iz jevrejskog jezika, a kod nas je tada bila nova filozofija. Prvi ispitni rok 10, drugi ispitni rok 8, treći ispitni rok 6, nema 10, nema 8. To je to. Jel tako, Mihajlo? Posle trećeg ispitnog roka ideš kući. Ozbiljne studije. Neko vi što studirate svetske fakultete sad. 10 puta, studenti 10 godina. Nema, teologija ozbiljna. Šalim se ja, naravno. Ja vas pozivam, dođite na teologiju. Dali smo 5 ispitnih rokova. Evo, sad dajemo i 5. 4. Sa molbom da možete i 5. I mučimo se sa studentima. I ja kažem, Gospode, idem da polažem. Ako je tvoja volja da ja ovdje ostanem, eto, učini nešto za mene. I ja otišao, uradio taj test, ne znam ni kako sam uradio. Otišao sam na neku praksu, onda u Novi Sad. Posle toga i javlja mi jedna koleginica, dobio si 10. 10 iz drugog puta, pa to je nemoguće. I onda ja na kolen kažem, Gospode, šta se ovo dešava? Šta se ovo dešava? I onda počelo je. Iz godine u godinu ja završavam teološki fakultet. Osoba koja je ušla na teološki i osoba koja je izašla, Vlado Havran prvi put i Vlado Havran verzija 2.0 su dve različite osobe. Totalno me je Bog promenio. Ali ja sam verovao da Bog postoji. Ja sam verovao da ako hoću da mu služim, da moram biti potpunosti njegov. I kada imamo ovakvu vrstu ubeđenja, mi imamo veliki duhovni autoritet i verujte mi, sve je moguće. I nemoguće je moguće. Evo, ja sam svedok da se nemoguće stvari mogu promeniti u moguće. I znate šta se ja sad pitam? Kažem, Gospode, a ti si mislio da ja budem govornik? Ja, onaj koji nisam mogao da govorim, ti si mislio da ja budem govornik? Još tada kad sam bio tremaroš i kad sam padao u nesvest. Pa kako si ti mislio da ja poverujem u to? Tada. Čak i oni koji su me odveli na teologiju su rekli, nismo baš verovali da će to sve tako dobro da ispadne. Ali Bog je divan. Pogledajte šta pišu Jevrejima poslanici u 11. poglavlju. To 11. poglavlje nam govori o neverovatnim podvizima biblijskih heroja koji su imali pravo ubeđenje i visoki duhovni autoritet. I kaže tamo od 32. stiha Jevrejima 11 do 38. kaže, i šta još da kažem? Nemam vremena da vam pričam o Gedeonu, o Varaku, o Samsonu, o Jeftaju, o Davidu, Samuilu i o prorocima, koji su verom pokorili carstva, zaveli pravdu,
dobili obećano, zatvorili usta lavovima, ugasili sile ognja, izbegli oštricu mača, osnažili se u slabosti, ojačali u boju, tuđinske vojske naterali u bekstvo. Zamislite šta kaže pisac. Kaže, nema vremena da vam pričam o svim tim herojima koji su verom menjali svet. Kojom verom? Ona koja kaže, veruj da Bog postoji, budi ubeđen i ne boj se. Žene su vaskrsenjem ponovo dobili svoje mrtve. Drugi su bili stavljeni na muke, ali su odbili izbavljenje da bi dobili svoje bolje vaskrsenje. Neki su doživjeli ruganje i batine, pa i okove i tamnicu. Kamenovali su ih, sekli i ubijali mačem. Potucali su se u ovčim krznima, u kostreti i nemaštini, u nevolji i zlostavljanju. I onda završava. Takvih ljudi svet nije bio dostojan. Lutali su po pustinjama i gorama, po pećinama, jamama u zemlji, jer su čekali bolji svet. Svet ih nije bio dostojan. Ovi ljudi, kao i mnogi drugi, su postigli predivne stvari kroz veru. Imali su veliki duhovni autoritet, jer su imali veliko ubeđenje. Ništa nije bilo nemoguće, a isto to će se obistiniti i za tebe ako veruješ. Oni koji su rasprodati ne mogu biti otkupljeni. Ako si se prodao, ako si licemer, ne možeš uraditi ništa na ovom svetu. A ono što je za tebe poruka je da već imaš sve to što ti je potrebno. Da bi postigao svoj puni potencijal, ti imaš već poziv, ti imaš već nadarenost, imaš svrhu od Boga za tvoj život. Imaš duhovni autoritet da rasteš i da vodiš druge u istom tom rastu. I ovo je vreme kada treba da veruješ Bogu koji nikad do sad nije odustao od čoveka koji mu se predao. I on je pripremio najbolje za tebe. I zato, dragi moji mladi, ja ne znam da li ću opet doći i kad dođem, verovatno ćete me zvati Čičko. Ali hoću da vam kažem, podigni se i preuzmi autoritet koji ti Hristos danas daje. I budi onaj koji će nositi svetlo kroz ovaj mračan svet. I ne bojte se nikoga i ništa. Bog vas poziva. Odgovorite na taj poziv i ne bojte se. Vaš život će procvetati. Amin.